Ljudi, danas radimo jedan izazov, a to je ko će pojesti više ovih trakica. Evo, Lara će nam i da. Tako da, ljudi, ko izgubi, znači, radi 10 sklekova. To je kao neki izazov. Pa pišite nam dole u komentarima za još neke izazove koje želite da radim sa vama. Ili vi, ili tako već. Tako da, možemo da krenemo. Jesi spremna? Da, jesi spremna. Otvori mi. Izvali van. Hvala. Čekamo sve to. 3, 4, sad. Ne vidiš se, Miki. Bukvalno ovo će bude gori kčara za život, nisam probao. Čim te izgubim. Šta ćeš? Da izgubim. Ma obica će se. Nema šansu. Bukvalno snimo 3 puta ovo, ne možda ga snimimo. A što? Pa demoni nas zajebavaju. Šta ćeš? Materijalni svet, ajde ćemo. Neki nas zvali pa razumete o čemu se radi. Jeli neki? Evo jedan, pokušavam. Brava. Šta? Koliko ima ovo traka. Ja se predajem. Upozorni Lara se preda, ali ja ću doraditi malo čak. No idem na sve ono što. Bravo, Miki! Ti pojede. Još malo. Ne vidiš se, Miki? Nije dobro. Šta? Ovo nemoguće, drugi put snimamo, ljudi. Još malo, Miki. Ne mogu. Odustao sam, ljudi, ali ja ću da uradim sklekove. Ljudi, kao što vidite, baš Miki mora da uradi ovaj challenge 10 sklekova. Ajde. 3, 4 sat. Sedam, osam, devet, deset. Like za još, ljudi. Pah!